Da prokomentarišemo samo za kraj, pomenuli ste i nekoliko puta vi sami da svi koji su u vezi sa mafijom da će morati da odgovaraju. Evo naslovna strana Blica, ovog jutra ključni dokaz DNK, nekoliko žrtava nađeno u mašini za meso, kuća strave Velje Nevolje u Ritopeku. To nas iz nedelju u nedelju užasavaju informacije koje dobijemo. Malo imamo vremena, ali me zanima vaše mišljenje vezano za meseca, to. To ili šest meseci ili godinu dana. To je najmanje trajalo koliko je trajao mandat ministra Nebojše Stefanovića. Eto kakvog smo ministra policije imali. Možda on nije naredio ta ubistva. Možda nije učestvovao. Ali kao ministar policije, bar politički odgovoran zato što se to desilo u vreme njegovog mandata, treba da ode odmah sa svih političkih funkcija. A posle neka utvrđuju postojali elementi krivične odgovornosti.